Svakog radnog dana ispred bivše robne kuće u okviru manifestacije Korzo Feste 2012. održava se likovna radionica slikanja portreta. Kroz ovu radionicu svi ljubitelji slikarstva imaju priliku da nauče tehniku slikanja portreta, ali i da vide da li imaju talenta za slikanje. Cilj je popularisanje umetnosti. Kao što Korzo Fest ima ulogu da ljude privuče, da ih okupi u centru oko ovih svih sadržaja, tako i umetnost koja je došla među ljude, gde tu se roditelji uključuju, deca se uključuju i svi ovi koji su ljubitelji umetnosti komuniciraju sa našim umetnicima i eto, to je pod mojim nekim malim ovako patronatom, ili da ne kažem, ja tu moram kod male dece da izigram žandarma, juče niste me videli, ja sam probao da nešto radim, ne mogu da radim, će deca i tako. Eto, sve u svemu, mislim da je uspeh više nego veliki i svugde je gužva verovatno, ali je kod nas najveća. Najveće interesovanje za slikarstvo pokazali su najmlađi posetioci ovog festivala. Reci mi, šta to crtaš? Preslikava mađioničara. Je li ti teško da to nacrtaš? Malo. Je ti zanimljiva ova radionica? Da, jako. A li ideš u školu? Da. I koji ti je omiljeni predmet? Likovno. Crtam kitane. I je ti teško da to nacrtaš? Malo. I je li ideš ti u školu? Ne. A kad krećeš u školu? Na jesen. Morski svet, svet, svet crtam. A je li ti teško da to nacrtaš? Ne. A je li voliš da crtaš? Pa, volim. A što ti je najlekše da nacrtaš? Pa, najlepše mi je bubamaru i sunce i svašta mi je nešto lako. Akademski slikar Viorel Flora i ovoga puta je pozvao sve zainteresovane da posete ovu radionicu i na taj način saznaju nešto o svetu slikarstva. Iste večeri, ispred stare robne kuće, orkestar Tiriri održao je koncert. Pa, postojimo recimo jedno 3 godine, gostujemo gde god nas zovu i sviramo recimo od tamburaških klasika do recimo ovako nekih starih pop rock stvari, recimo ovo je sad Pink Floyd, pa onda Zvonko Bogdan, pa red ovoga, red onoga, eto, pa onda šta ja znam, domaći neki pop rock i tako, to je to. Dobro, pretpostavljam da će, s obzirom da Korzo Fest traje do kraja juna, da ćete vi još gostovati ovde? Da, još 2 četvrtka i 1 petak. Svim posetiocima manifestacije Korzo Feste 2012 ponuđeni su raznovrsni kulturni sadržaji koji su usmereni na unošenje pozitivne energije i obnavljanje duha našeg grada i građanstva.